Ne može ništa se vidi. Idemo dalje, to je jedna prostorija. Ovo ko je mislio da je treba da objasni narodu. Otvoreno. Ovo su za vakcinacije službene prostorije. Eto jedno. Ovo punkt. Da. Eto, može bude ordinacija. Sezonski grip. Eto. Ovde se ne zna šta je prolaz. Ne radi mnogo dugo. Evo još jedna prostorija. Tu su mi jednom bili isterali. A ovo? Šta je sad ovo? Pogledajte koliko je to prostorija veliko. Pa koliko ga pravi ludim ovde? Evo još jedna velika prostorija. Ovo je čovek zakupio privatno dobro. Lepo, to je to.